pre 5-6 dana na lokalitetu u samom gradu ovde pronađene su kosti praistorijskih životinja koje su stare nekoliko miliona godina. Nakon dva dana ponovo je iskopom došlo do novih saznanja i trenutno je taj lokalitet zaštićen. Očekujemo od Srpskog geološkog društva da pošalje stručnu ekipu da nastavimo sa iskopinama. Znači da tu ima više životinja, da je to neko eto, mesto gde su one ili boravile ili gde su uginule ili slično, pošto kažu da je to deo Panonskog mora, sam taj završetak.